Pitanje za Kadru. Kada, dobroveče. Dobroveče. Da li misliš da si iznad drugih pa ponižavaš elitare, posebno bebicu koja imao baš lepo mišljenje o tebi? Ne, ne. Primetili smo da sve ponižavaš u svojim izlaganjima. Pa to su ljudi koji ne gledaju... Čekajte, ljudi! To su ljudi koji ne gledaju reality. To je moje mišljenje. Pa kako onda, otkud se naše ovde? Pa ne znam, nije to... To nije moje mišljenje, to nije uopšte... Ne bi ja, ne bi ja o tome, ja nisam ta tipa. Ajde, ajde, ljubavnice, sa kerom na mesto. Dobro, Orošaj, slušamo Kadru. Ljubavnice i preljubnik, ajde. Pa nisu više. Kako nisu, pa dokazali su ljubav. Slušamo Kadru. Krpice, izvoli. A ova svoja pored tebe je i dalje to. Kadra, izvoli. Pa ja ne bi da sad... Hoću da čujemo Kadru, ljudi! Ne bi da vazim... A jebote, stanite! Urošaj. Ne bi da vazim tri sata u nekoj temi kad sam ja u pitanju. Ja ću kazne da počne da piše, već su tri upisane. Izvoli. To je njegov od ranije, ja sam njega komentar su od ranije kakav je on, a on mene gleda kao gospodina. Drugo između mene i njega, to što sam ja rekao, to je što sam ja njega vidio od ranije šta je on radio, kako je on pripremio i onda je on možda mislio da to neće nikad niko vidjeti. Dao sam sasvim normalan komentar. Između mene i tebe nema ništa. To, kako god da se vozi ova priča. Šta? Ti si rekao da on najveće džubre koje je ušlo ovde. Smeće. Ne, džubre, ja gledao sam ti, si mi ispravio, ja gledao ponovo snimak. Dobro, čuvi. Rekao džubre. A dobro, mislim. Dozvolio je sebi to što sam mu ja rekao, stojim za toga. Dobro, smeće, džubre, i šta sad se i vatate za tu reč, isto je to. To je činjenica i to je jedan kroz jedan. To što je čovjek radio, ne meni, nego što je radio, šta je dozvolio sebi, šta je pripremio. Šta je radio? A šta sam pripremio? Šta si? Znači, sad ti trebam detaljisati. Naravno. Pa evo, recimo, tebi nije ti bitno da li te ta žena voli. Ti si recimo sa njom, to ti je jedan primjer. Drugo, Miljana spava sa Zolom, ti čekaš da i ti spavaš sa njom. Onda vodaš je, ne znam, u kolicima, bio su njom prijatelj, da se zamagli neke druge stvari, da ti to ispravio što imaš. A to su neke tvoje stvari vani, znači ti si... Koje stvari? Konkretno koje stvari? Sigurno imaš dugove. Ja. Ti si spremljen s razlogom, ti si arhitekta, građevinac koji praviš planove. Ja nisam arhitekta, nisam građevinac i ne pravim planove. Pa dobro, eto to je to. A vidiš da ništa ne znaš. Pa dobro, eto fulio sam. Pa skroz. Pa eto završim. Skroz. To što si uradio na toj ruci, to može samo jedan početnik uraditi. Da bi dozvolio, to je djevojka. Ova djevojka će se ostaviti vrlo brzo. Ljudi, prekinite! Čim se završi reality, ti ne možeš ustati sa njom zato što ona... A šta postavim ja nju? Pa ostavim, pa može i to biti. A šta onda? Dobro, dobro Ivane, prekinite. A šta onda? Kad kaže prekinite, molim vas. To je, nema ništa, šta treba dvoje, ništa. Vujrom, slobodno. Sad ću ja. Hajde, izvoli. E, ovako. Da, imao sam lepo mišljenje o njemu, da. Imaš i sad. Nemam. Imaš i sad. Nemam. Kako možda ima? Nemam lepo mišljenje zato što imali smo taj razgovor i posle sam ja malo razmišljao o tom razgovoru i vratio sam se na ono kad je on mene naveo da sam ja smeće. Da. Smeće. O, da. A on je jedan običan ljigavko, jer posle toga kad je on meni rekao je tražio od mene Pavlaku za nudle. Juh. Tako da... Nije to bilo tamo. To je bilo odmah sutradan, da. Navođenje je bilo u ponedeljak, nije bilo pre toga. U utorak je bila prodavnica i nisi kupio. To je prvo. Ali nije to baš tako. Drugo, on je jedan sličan Ivanu Marinković od prilike. Jebo vas, Ivanu! Po karakteru. Nema to, on je nezadovoljan je svojim životom i onda gleda šta drugi radi i komentariše na osnovu svog nezadovoljstva. Milane, ja sam zabrao. Tako da, što se toga tiče, on je za mene jedan običan ljigavko. Spominjao je ovde, evo sad, ako ćemo tako, i Marka Đedovića. Govorio je kako Marko Đedović sve gleda kroz pare i kako sve ovde što radi, radi samo zbog para. Tako da, definitivno... Rekao je da Đedović nema karizmu i da te on pripremio za sve. Tako je, da me on pripremio za sve. Tako da provukao je i njega. Vidimo, samo ljudi koji su nezadovoljni sobom, svojim učešćem, onim što su, mogu da se upoređuju sa drugim. Tako da, definitivno, on je neko ko je nesrećan, ko je nezadovoljan. To je i sam rekao ovde kad se predstavljao, da je nezadovoljan, da su postojali neki ljudi koji su njemu mogli da pomognu u toj njegovoj fudbal karijeri, pa kasnije u toj pevačkoj. Muzičko. Tako da, to govori samo o njemu. Mene je napao. Definitivno. Čekaj, pusti tebe sad. Između ostalog, ograđuje se od svih, on ne samo od tebe, od mene, nego generalno od svih učesnika ovde, smatra za sebe da je iznad
svih nas, što nije, što polako će, ali polako, znaš, zato ovo traje 10 meseci, to smo svi utvrdili i više puta. To što sam ja radio tad kad si ti to gledao, ja ništa nisam pripremao, ništa nisam, da znaš, ja nisam arhitekta, nisam, šta? Jesi. Nisam, ja sam inženjer po profesiji. Dobro, šta god da jesi. To je velika razlika. Šta god da jesi radio, to je dječji. Radio sam kod svog oca u firmi 17 godina, ako te baš zanima. Pa znamo, treba ima takav organizam da dozvoliš to u sebi. Pa, da li je moj organizam ili nije takav, ja sam tu devojku voleo, sa njom sam živeo i sa njom sam ušao ovde. Tako da ti možeš da misliš šta god hoćeš i da me ona ne voli. Ti si volio samo ovo. Pa ja para imam dovoljno, meni to ne treba. Nemaš ti ništa. Meni to ne treba. Ništa ti nemaš. To možeš ti da misliš da je to tako i možda se vodiš tim, ja nemam problem. Ništa ti nemaš. Ja opet kažem, svako će od nas ovde da pokaže, ja sam i tad bio takav. Ti si đubre i smeće i nula bodova. Pa ti si ljigavac, ološ i šljam, onaj najgori, ali to se pokazuje polako i svi. On je jedini čovek koji nema komunikaciju sa bilo kojim učesnikom ovde. Što? I niko ovde nema lepo mišljenje. Ovde, kod Skalone. Vi novi vas ne računam. Dobro, niko nema lepo mišljenje o njemu generalno, samo što niko ne sme da mu kaže da ne bi došlo to. Ja sam navikao, ovde su o meni pričali svašta, tako da... Slušaj, evo. Munja i ja smo ga gledali, kad sam mu ja održao govor jedan gospodski, on je stavio cvike sat vremena. Ne, ja sam bio bolestan, imao sam temperaturu. Nije bio pod nokautom. Nisam bio pod nokautom uopšte. A nije očekivao da ima neko koji to vidi. Ne, ja sam imao temperaturu taj dan. Da. Ne, ti si... Imao sam temperaturu, ne. Znaš koliko mene boli kurac, šta ćeš ti meni da kažeš? Ne samo ti, nego mogu da uvažim mišljenje Ša, Lepog Miće, Karića, na primjer. Ja koga si napušavao cijele sezone? Naravno, napušavali smo se cijele sledeće sezone, prošle. Ima. Tako da, onda nema veze. Znam da moje reči ima težinu i da nešto znači. Tako da, postoje ljudi čije ja mišljenje slušam, a tvoje... Ja vređo ti je milion cijele sezone. I ja sam vređo te. A onda nemojte da pričate o drugima. Ali moje reči ima težinu. Kad je rekao ovdje, ovdje kad je rekao da sam ja smeće, da sam ološ, posle toga je rekao kad dođeš u Sarajevo ti se meni javi. Što bi ti se ja javio ako ti smatra se za mene smeće? Tako da, vrlo je kontradiktorno njegovim navođenjima. Čak si rekao da sam ja ovde najmudriji za stolom. Jesi to ti rekao? Nisi rekao. Je rekao on ovde da smo Sofija i ja najmudriji za stolom. Tako da, lagano on, polako, ja sam stvarno mislio da on ima šta da kaže i da ovo, ali vidi se da nema i treba da sedi tamo na kulturi i da kuka pomalo, da peva na tim žurkama i to je to sve što može on da da. Tako da, generalno, moje mišljenje se stvarno promenilo od njega. I znaš to svoje, da. I to je to. Znači, čista mira. I misliš da on bez pokrića... Naravno, ja stvarno sam imao skroz nekako... Pričali smo tamo ispod trema, nije pokazao ništa. Osim što peva ovde, ništa nije pokazao. Ustane i sponižava, slađuje, ponizio kad je rekao onda da ne uzima ništa od nje. Koga je još tu nominacije kad su bile, tako da... Generalno čovjek još ništa nije... Ono šta pokušava? Pokušava da radi ono što je radio Mensur. Ali on ne može nikad da bude Mensur, zato što je Mensur ovde nikad nikog nije uvredio. Zato ga zovete lažni Mensur. Pa verovatno, ne znam kako ga zovu, stvarno se ne bojim. Pa njega vi. Ali ne može da bude nikad Mensur, zato što ne može da stigne njegov nivo nikada. Apsolutno nikada, tako da može da se trudi. Nevezano za ovo sad sa bebicom, Kadro, koga ja znam toliko godina, prosto ima takav stav. Ko se osjeća da je ispod njega, to je već njegov problem. Nije Kadrin problem. A ko se osjeća da je ispod njega? Pa ako se u ovom pitanju kaže da Kadra nekoga ponižava, nevezano za tvoj sukob sa njim, nego da on svojim stavom nekome nameće da se neko osjeća da je ispod njega. Ali on nema stav. On ima stav. On je od mene sutradan tražio Pavlaku, a posle toga, posle pola sata... On je već doživao s 18-19 godina. Ljudi, vi se osjećate poniženo i osjećate se da ste ispod njega, to je vaš problem. Ja se ne osjećam. Ja se ne osjećam, ali to govori sve o njemu. On je rekao prvo da sam ja smeće ovde, posle pola sata je rekao da smo Sofija i ja najmudriji za stolom ovde. Tako da to govori samo o njemu, a ne o nama. Umesto da gori večeras. Ja se uopšte ne osjećam. Sram te bilo. Hoću Karića, mi će čujem. Kariću, kažeš, on je sam rekao. Pa ne, sam im ovak. Ja sam ga bio naveo za Foliranta, ono, kad je bilo. Jednostavno, mislim da... Ovo sa bebicom što imaju, ne znam, neću uopšte da ulazim u to, ali za ponižavanje drugih ljudi, to je evidentno ovde, gde jednostavno, to sam i naveo, da sebe izdiže i stavlja na neki level koji je kao na nekom je nivou. Neće da priča, Luka ga je nešto bio pitao, momak,
sinoć, preksinoć, ovdje smo sedeli, što? On nije te uopšte ni da mu ono... Zavisi to. Ne želi da mu odgovora, ali to je njegovo opet stav, njegovo mišljenje o drugima, ima pravo, u realityu je, tako da... Ti nećeš ovdje sa svima da komuniciraš, jel? Što se mene tiče, onda je on na mene kao prebacio da ja imam kao neko mišljenje u sebi, da sam... Ne radi se o tome, ja sam... Da oni, ali ne znam, čovjek da naš ono... Da su ljudi na mom mjestu pišali bi ovdje po drugima, ja sam tu. Evo, ako slušite sam način njegovog izražavanja, gdje on jednom rekao, to što ja vidim, to je 100% tako. Gdje on sad govori da je on video stvari koje drugi nisu vidjeli. Znači, on samim tim se postavlja iznad svih nas. Neka on kaže! Gdje u prvom izlazenju to rekao, nemamo mi šta da se... Ima pravo, ali moramo isto tako da... U prvog izlaganja se postavlja tako. Isto tako da primetimo da od svih ovih novih učesnika, dečko je dobio pitanje, iako sedi tamo, ako ništa ne radi, svaka mu čast, opet. Moje poštovanje, eto. Milane, mnogi ljudi ovdje, uključujući Karića, recimo, imaju isti taj stav, samo što niko ne smeta da im kaže. Samo nema D slovo. Ja? Da. To nije tačno. To je tačno. Vi da ste na mom mjestu, vi mi pišali po drugima. Kakve sam ja mogućnost? A što? Ljudi, više! Ja ne znam, nisam upućena. Kažem ti da ja jednostavno... Evo, pa upravo si sad rekao šta ti misliš o sebi. O sebi mislim, normalno. Pa isto si uradio što je on. Samo što je Kadra mudar, jako mudar, dečko. Ne znači li sad ti rekao... Pa ja mogu tebe sad jedino ovako da ponizim da ti kažem da možda ulaziš u veze i veze da si džabe u vezi kada bez Ivana si go... Da ti ne kažem šta. Pa da, zato što tebe nekad neka devojka prevarila pa imaš frustraciju. Ne, tamam posao. Pa varala su i mene, varala sam ja. Pa da ti kažem. Živo, to je živo. Ali to nema veze sa ovim što si sad rekao. Molim? To nema veze sa ovim što si sad rekao. Ja sam naveo primjer samo, nisam rekao ništa... Da. Plićaci ste vi, zato ovako i razmišljate o njemu. Kako sam ja, evo, sam mi objasni kako, ajde, reci. Pa ne moram da ti objašnjavam, dečko, kaže za sebe, ja nikog nisam ponizio, niti sam sebe stavljao iza nekoga, nikad. Ja vidim stvari koje vi ne vidite. On i vidi stvari. Ali verujem. On kada sedi sa nekim. Ali ja ne ponižavam nikog, verujem. Okej, on kad sedi sa nekim. I ti ljudi pomisle kao Kadra je dobar sa mnom. On samo sedi, ispituje teren i analizira ljude. I posle dođe u emisiji, kaže nešto loše o tebi. I ti kažeš, jebote, što je čovjek ovo uradio, a sedeo je sa mnom. On je takav. To nije ovo problem. Veruj mi da je on takav. On je prijatelj, brate, ako tako radi. On nije to prijatelj. Kako je to prijatelj? Čovjek nije da vidio 6 godina odluke. Ali ljudi, pa dobro, ima pravo. Pa oni ne želi da svi sedite sa njima. Oni ne želi da se svi druže. Upravo to sam sad rekao. On je takav. Sam to rekao sad. Svaka čast, pa dobro. Naravno, jebote, ne znam šta. Ja sam ovdje... Ali ti koji se prodati u ovome pronašao? Ne razumijem. Palite što vas to vređa. Šta vam je, ljudi? Ovi su najviše skraće, ovi su najviše pronalazili dokume. Ali pošto smo mi... Ni ti, Mateja. Pošto smo mi svi tako neuspešni, nesnađeni ovde, po čemu je on uspešan? Jel imaš ti jednu pesmu? Nemaš cover, nemaš pesmu. Po čemu si ti uspešan? Evo, samo kaži po čemu si ti uspešan. Pa, onako ne... Imam... 4 apartmana, 300 €. Kad oduzmeš info stan iz 2010. Mentol. Objekata u Srbiji koje sam vodio. Ja volim ovo što je ispadio. Dovoljno. Evo neka kaže on po čemu je. Evo, po čemu si ti, kako ti kažeš, iznad svih nas? Evo, govorimo. Pa šta da mu kaže? Pa ne, evo, nema šta da kaže. Šta da ti kaže? Pa po čemu si ti... Šta da tebi kaže? Samo kaži po čemu si iznad svih nas. Pa šta da ti kažem? Pa šta imaš da kažeš? Šta trebam da ti kažeš? Jel imaš nešto da kažeš? Šta da ti kažeš? A jel imaš nešto da kažeš? Šta ti trebam da ti kažeš? A jel imaš nešto da kažeš? A šta ja tebi trebam reći? A ne moraš ništa da mi kažeš? A evo, neću ništa. Evo, rekao je sve, nema ništa. Nemam ništa, ja imam ništa reći. Nemaš ništa. Šta trebam dalje da mu kažeš? Pa nemaš ništa. Šta treba da mu kažeš? Pa nemaš ništa. Ti misliš da je on smeće samo zbog Miljane? Ne, on je... Da li misliš da je smeće od čoveka? Ne, on je prirodno džubre. Kao čovjek, on je spreman na sve. Naravno. Znači, na sve što može samo da... Da odradi... Nema veze, ovo je preokupno. Nema veze. Analize kad kažeš što čovjek... Čekaj, traži da mu kažem. Ne, ja ti kažem... Ne, čovjek te pita, stani malo, bebice! Čovjek te pita, ti kao stani malo! Ti kao neko ko umiješ da priča, znaš da priča, samo... Nemam ništa reći. Želi da sazna šta si ti po vokaciji i šta si to ti pozbog svoj posao.
Pa ne može, ne može on meni na vlaž da mu ja pričam da onda mene gađa. Ne, pa pita. Može tu. Ja ću za njega samo ostati čovjek koji je tražio Pavlaku pola sata poslije toga. Ne, ti ćeš za mene ostati kao jedan ljigavac samo, razumeš? Pa dobro, ali meni tu ništa ne znaš. Pa ne znači ni meni to što ti kažeš, uporno tome se radi, ali pa ti pokazuješ to. Ne znam što onda tražiš od mene da ja pričam s tobom. Ja ne tražim, ja hoću da kažeš samo... Evo, pitaš me sve vrijeme. Ne, ja hoću da ti kažeš zašto si ti drugačiji od svih nas ovdje. A ko kaže to? Ma ti to kažeš. Ko kaže to? Utišemo. On je prikazao dvije godine, on kao dadilja kući pomagač, ono... Ja hoću samo... Nije sporno, njegovo mišljenje. Ali neka on kaže zašto je on drugačiji od nas. Pa neće da ti kaže. Pa neće, normalno. Normalno da mu neće. On neće da ti kaže. Pa normalno. On neće da ti kaže. Pitaj, ženo. Koju Jelenu? Ne, on je taj koja stavio sve nas. Čuti, jer mi to niko ti ništa nije pitao. Ko tebe šta pitao? A jesam ja to rekao? Samo za ove pederske seksualne aktivnosti zadovoljno. Jesam ja to rekao? Jesam ja to rekao? Jesam ja to rekao? Ne, ne, to se pronalazi, ti ima... Ne, pitao, da li taj koja stavio sve? Ja se tu nisam pronalazio. A kad čekaj? Tako je, prije. Ej, neka sebi. Da li je u taj dobro? Dani, Monika. A čekaj, a ne, ovo stvarno. Neka se jave svi koji se nisu pronašli. Evo ti, ja se nisam pronašao. Oni su sada, oni su mineri. Znaš, znaš. Oni sada pokušavaju, znaš, pokušavaju. Ali tanko, ne znam da sam to ikad rekao, stvarno se već. Ja sam malo naivan, zaboravan sam, znaš. Majke, ja sam to njemu rekao, stvarno. Ti napjerao vas pitanje? Klima curi, jel? Klima curi. Šta je ovo? Nije ovo autobuska stanica, sedite tako. Nije autobuska stanica, pola četiri jeste, ali nije autobuska stanica. Kaži se neću voditi ruka, sedite. Ja sam ga samo čekao. Ajde, nećemo, Petra! Petre, jače, Petre, nećemo ništa, jače, pričujem, stan na pola ovdje, pusti Milana, stan na čemu ništa. Ajde, mogu jednu rečencu reći. Ajde, mogu ovako reći. Jesi ti Slina? Ja sam pomenuo, jesi ti Slina? Slina? Nisam Slina. Pa ja da nisam mišljeno sve što ne živim. Ali ja, on nikad nije u jednom... Evo da kaže Srbija Slina, ima što mi smo Srbija. Samo da znate, napolju pada snijeg. Nisi, ne vrat. Evo, peru. Pada snijeg. Pa snijeg! Spavo kad je on se rekao. Kad je on to rekao ti spavo. Ne, kad je on to rekao ti spavo. Ajde da dam jednu rečenicu. Imam jednu rečenicu. Ruta P. Da, napolju! Da nam ne unosi sneg! Čekaj. Ajde, jednu rečenicu da vam kažem. Ok, ljudi, izvolite. Evo jedna rečenica zašto se možda ta tema povukla kao da sam ja iznad svih. Yeah. Ja sam radio sa djecom sa posebnim potrebama. Znači, moj brat je autista. Dijete koje ima autizam. Živi u svom svijetu i sa njih sam provodio sate, govoreći svaki dan 10.000 puta jednu riječ dok se to uči, vježba. I sa njih sam naučio, između ostalog, da unaprijed vidim zato što je mijenio raspoloženja, psička, znači promjene, sve razne. I onda ljudi kad počnu nešto da pričaju, ja vidim unaprijed gdje to vodi. I zato kažem, eto, možda da je to neka li-la tema ili li-la priča, pa mogu da je skratim, a oni je voze kao zato što ne vide u budućnost ili ne vide neke stvari gdje bi to moglo odvući. Ili je to možda prirodno da se vozi, pa neće neko da se izjasni da je, kad će biti kraj priče. Ali u tom svijetu se ne govori, njigo sam radi loš čovjek. Normalno. A ne, ali... Ali to nema... Ti si rekao da on rođeno džubre. Pa jesu. To nema... Pa dobro, vremenom je nastup. Rođer, on je Rođer. Vremenom je nastao. Nisam ja ništa pogriješio. Ne može ona to njemu reći kad on njoj treba.
Znači, što ne može da mi kaže? Možda mi kaže šta treba da guraš opet tako. Može da mi kaže. Ona me bolje poznaje nego ti dve godine. Ti si najbolji tehničar. Ja te ne poznajem, to je problem. Pa nije onda rečenica ja sam za dva. Možda znači to je možda kažeš. Ja možda vidim. Ja sam inače malo zaboravan, Viću. Ja se sećam, ovako je. Rekao je sa mnogima od vas ja ne mogu ni da komuniciram jer niste moj nivo. Da, baš tako nisam rekao. Vi radite za mene. Vi svi ovde radite za mene. Ali to više bila šala ili... To nije baš piletina. Pa dobro, ozbiljan je bilo. Kad pričaš ustaneš, ne sediš. Kad pričaš ustaneš. Ne sedi, ne pričaj. Poslađe se da se razi. Dođi malo da sediš. Alo, evo da ja kažem kader, a sam pa što kažem. Evo, ti si futbaler. Kada dođe neki futbaler u Barcelonu i kad mu Messi kaže puši kura što je normalno. Ali kada dođe neki indijanac i kaže Messi puši kurac, taj je automatski bitan. To je cijela priča. Bravo. Tako da znate. Bravo, Vito. Najveće je doći već neko bitno pušenje kura. Nego ne znam da nije bitno. Sada se zavadio zbegao sve. Lepo reče. Neko je dobro da ja družim kako iskoristi. Kako se nebitni vam. Kako se nebitni vam. Slavi, čudno jada. To su stvari koji se jako. Ne, kako oni kažu. Ne, sam ti rekao. A to si glupa kod noć. Danas ti kažem, čuvaj ovde dva piva. A nisi rekao piva, rekao. Dani, ovde čuvaj dva piva. Ja se vraćam, nema piva, ona stoji i dalje. Mesto, mesto, mesto. Kad ne, ja sam mislila, treba samo da stojim ovde. Ja se ovdje može da sedi, bit će treći ili četvrti u finalu. Mencer je samo sedao, ništa nije radio, imao je podršku, on kad ustane poentira. I zato da slavu peva. On nije pričao o mjestu, on ga pričao o ponašanjima, nije me na mjestu. Možeš ga kuvati. Može Kadra da priča o modelu ponašanja jer on za mnoge ovdje institucije. Ali Milan još nije poznao Mencer da ga sada. Gospodin čine svoje. Halt! Ovo je Mirjana Kunčka, toliko Mirjana Kunčka je gotivi, a danas mu je otjela mikrofon, poslov koji su on jedino bali djelani, ovdje mu nije dala da djela. Zato što nije znala da je... Čuta, jadom od stare grada ne može rođen. Podoći te brane, samo da znaš. Ne može! To isto kada je ovdje, to isto kada bi ovdje... Pjesmu je pogodio. Tako, tako. A rekli su imaju dve pesme i mora muzičar i da idu. Ali kad se na slavi peva, slavi peva će 20. novembra. Nisam joj zamjerio tu, ali neki si vidio, neki si prijetio. Ja sam malo popila dječko je video. Pomak je video da sam malo popila i nije se naljutio na mene. Ne, Kadra, nije ti baš bila pesma u skladu sa rođendanom to... Zato Kadra, Kadra je za vas institucija ovde. Hvala, hvala. Milicu Stojan Volo, Šabar Šalić, čuda jada, idemo sve na slavi.